Bubu Kralja ja sam prvi put čuo na Basiviti, da li su bile ulice? Drug moj, vidimo se. Ulice. Aha, kad tad vidimo se. Ja mislim znači, da su to ulice. Taj hook, taj flow, ja sam rekao, brate, ko je ovaj lik? I ovaj, stvarno, znači, eto ko je real. Ćao, ljudi. Počinje nova epizoda. Dobrodošli u Net Kulturno. Moj današnji gost je jedan od najboljih mladih trenutno trap producenata i artista. S nama će danas razgovarati Mihajlo Miksa Vujić. Dakle, on je lep, on je mlad, on je Miksa dolar znak. Idemo u Force Record studio. Sad ćemo da vidimo šta imaju da nam kažu. Bio sam gladan, pobego iz svog grada, sad za teras panorama, ko da sanjam, ja ko da sanjam. I da, kao što sam već rekla, uglavnom ćemo pričati o svim mogućim glavama trap, rap scene i svih onih aktuelnih scena koje tek želite da pratite i upoznate. Ono što je zabavno jeste da danas imam gosta koji je bio i sa jedne i sa druge strane. Koliko je bio za majkom, toliko je bio i onaj lik koji ti priča koliko i kako treba da pevaš. Sa mnom je danas Mihajlo Miksa Vujić. Kako si, Mihajlo? O, dobar dan. Evo, fenomenalno. Fenomenalno. Završio sam radove u studiju i sad sam nekako srećan, sedim ovdje u svežem prostoru. Nalazim se u Force Record studiju. Tako je. Nekada Bling Bling. Nekada, da. Pre nekada toga davno. I Mixa's Kitchen i koliko Sky High. Koliko se imena promenilo? Pa jedno 4-5 od neke 2010. Nadalje. Sad je Force, evo posljednjih, znači neki 2014. je zvanično Force i od tad ne menjamo. Zašto Force? Zašto Force? Pa zato što hoćemo da oformimo silu. Dobro. Naš, na ovoj muzičkoj sceni. Dobro, koji je plan? Koji je plan? Pa da naša osvetla strana džedajska preuzme ovu mračnu stranu i onda da vide kako se to radi. Dosta skromno, moram da priznam. Kao i uvek. Kao i uvek. Dakle, prvi album ikada i ono što je krenulo, kasnije ćemo govoriti o tome, ali nešto što te nekako vinulo u visine, bila je pesma koja se tamo nekih davnih godina prebacivala u školskim dvorištima preko infrareda i bluetootha. I sve devojke koje su imale, moje jedino u telefonu, imale su i Letimo, Ti Rasta i davno zaboravljeni Jopa na traci koja se zvala Letimo. Tako je. Kako je bilo uopšte i kako je tebi kad se setiš tog perioda kada je infrared... Kad je infrared vladao. Sve mobilne telefone. E, pa bilo je super. Znaš, ja sam ono, u nekom momentu kao bio, hoću da repujem od neke, ne znam, sad kao svi, kao 13. godine. Sam 12 godina i u toku, kao ih to sam da repujem, šalim se. Sa 13 sam negde kao teksto i to sam ono počeo gledam jer sam kao klinac još počeo da slušam muziku. I ovaj, neke tamo, eto, 2008. sam prvi put kročio u studio i prvo sam ušao kod Gruba u studio, tu je snimljena neka ljubavna pesma koja nikad nije izašla. Onda sam otišao u Bling Bling, sa Bonom sam snimio pesmu. To ćemo pomenuti nešto za neke minute. Aha, informisani ste jako da, okej. I onda je nastalo Letimo na belim vodama, Rebi je tad imao studio, moj Golub Records. Sjeća se da je gluva sva bila ovako niska i da je opa mogu da skakuće, a da sam ja ovako... Ali smo snimili to za 3 sata, ja sam rastu cimo preko MySpace-a, on je tad sa Cvijom izbacio. Da, tad je bio MySpace aktuelan i infrared. Da. I tek 2009. smo mi kao to okačili, naša drugarica Ema Ilić je okačila to na YouTube i to je onako planulo, fino su bile neke brojke za to vreme, ono baš da. Kao, ali se to što kažeš šerovalo preko infra, od čoveka do čoveka, organic reach, što sad se kaže. I onda, mislim, bio je dobar talas, ja sam bio klinac, ono, izgubljen, nisam znao šta nas je snašlo, niko kao, i opet tad imao neku ljubavnu pesmu, 1,5 milion pregleda na YouTube-u, kao klubovi i nastupi i to, baš je bilo. Ludo. Tako je. Ako se ne varam, nekoliko meseci, da ne kažem godina, pre pesme Letimo, izašla je pesma sa Bonom koja se zvala Kada jednom će da prođe. Kada jednom sve prođe. Sve prođe. Tako je. Ja sad ono što je vrlo interesantno, jeste da si u pesmi Letimo repovao Mala ajde da letimo negde daleko, daleko, znam da bi volela zapalio pusti se. Tako je. E, dok pesma recimo sa Bonom propagira nešto, zapravo jedan talas koji je totalno protiv
protiv narkotika. Psihoaktivnih supstanci. Jesi li licemeran ili si samo prosto bio u dva različita sveta? Mene znaš što, to sazrevanje od 15. do 16. Nekako kad sam počeo da repujem, eto ta prva pesma je bila ljubavna, posle sa Bogom... Kao tad nisi probao marihuanu, posle kad si probao... Neću da... Ja. Molim, o čemu se radi? Samo pitam za šta se zalažiš. Bili smo mnogo mladi i tad sam bio mladi sportista, igrao sam basket. I nekako... Kasnije si propao. Ne znam, no sam propao. I počeo da snimaš i letimo. I tad je bilo dosta stvarno toga, te priče oko narkomanije i toga, i onda smo tako snimili tu pesmu. Gde je kao bila priča, mada opet marihuanu ne svrstavam među te droge o kojima se radilo u toj pesmi, se svakako radilo o nečemu težem, naš Bone na versu koji ima, ne znam, avenati, krvari, tako da nije se baš radilo o marihuani u toj prvi, nego tim težim supstancama, što svakako ne podržavam ni u kom smislu, znači to mi je ono, ali mi nema veze s marihuanom. E, smatraš da su treperski studiji crack house-i? Puf. Pa da. Nažalost, kao da teško ti je bilo, ali... Ne, treba održati taj balans. Mi se sad trudimo da održimo taj balans da se ovde radi profesionalno, znači da nije bleja. Ja sam studio imao u stanu na Medaku 2013. 14. 15. Znači, tad je moglo da dođeš da spremamo pljeskavicu i da snimamo vers. Ali sad, malo smo uzbiljili priču i pokušavamo da kao to, da nije trap house, nego da lepo ljudi dođu ovde rade i to je to. Nakon svega toga izdao si prvi album, kao zvanični album, koji se zvao Trošimo pare. Prva pesma koja izlazi je Trošimo pare. Naravno. Naravno. I sad šta se dešava? Kada izbacuješ tu pesmu, dešava se jedan moment gde ti dobijaš veliki broj onih komentara, sad će biti jedan od tih antifanova koji će ti reći jako si mekan, tvoje rime su mekane, ti nisi trap i nikad nećeš uspeti. Šta imaš da kažeš tim ljudima? Ima da im kažem da ću da ih pozdravim sa vrha. Mala vodim te da trošim pare. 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 Da trošim pare. Okej. Kako ovo nadmeno zvuči. Pa pazi. Bilo je tih komentara za ljudi koji nisu informisani. Dobro. Od kad sam ja tu, šta sam ja to sve radio i pre toga je izdat EP NVS, koji je skraćeno od navodke iz Kanku. Divno, to studentsko doba, jel te, to društvo. Tu je bilo malo i tvrđih traka, tako da to je bila ta era, ne znam, Rick Rossa, pa je bilo kao taj neki vibe, a posle nekako mi se promenilo, jednostavno promenio mi se muzički ukus, počeo sam slušao nešto drugo. To Trošimo pare je bilo namenski Trošimo pare, u smislu ajde da uradimo to onako sirovo, kao, mada nije, mislim, okej je prošlo. Ljudi vole tu traku, ali YouTube komentari ne vole tu traku. Aha, okej, znači vole, ali ćute. Da. Neće da kažu. Nakon toga izlazi pesma sa Ivanom Beloševcem. Ponovo. Koja se zvala Duge noći. Tako je. Ta pesma je jako meni bila zabavna zbog toga što ona govori o nekim krucijalnim stvarima našeg društva i baš u to vreme veliki broj mladih ljudi je onako imao velike probleme kako sa depresijom, tako sa drugim mogućim psihičkim problemima s kojima se mogu susretati mladi ljudi. E sad ono što je zanimljivo, ti u toj pesmi kada započneš vers kažeš flaša vina, stotka brida, opet pijan, opet rivam, ne znam gde sam, ne znam s kim sam, klub pun kurvi, ja sabo tebe cimam. Tako je. Jel to tvoj privatni život ili? Pa pazi, gledao sam ono što je rimski pričao u emisiji. Aha. I apsolutno se slažem. Dobro. Znaš, nije sve baš tako, kao što ti, ali ono, obeleže neki period života, svaka pesma je neki period tvog života. Sad, da li je bilo pre 6 meseci, godinu dana, pa sam sad ubacio taj deo tu, jer mi je lego tu ili kako god, ali da, to su neke stvari koje kao, da li smo, mi kao cela ekipa preživjeli, da li ja, da li neko moj, naš, ali volim da kao kažem nešto što je tako. Znači, bilo je tako? Pa, dešavalo se. To je potpuno okej. Duge noći prolaze, radimo šta mora se. Radim.
dalje zanima, kod tebe je zanimljivo što imaš veliki broj kolaboracija i bez obzira na to što se nekako jako spontano i sporo guraš kao artist, ti dosta radiš kao producent. E, u to ime hoću da pomenem saradnju sa THC-om i hoću da te pitam, s obzirom na to da si producirao ovaj, jednu ozbiljnu traku koja je zapravo himna srpske reprezentacije ove godine bila, zanima me kako je čuti svoju pesmu ovaj, ispred ono srpske reprezentacije basketaške. Kakav je trip? Pazi, dobio sam neke videe gde kao puna arena ide. Ovaj, pa da, Lane i ja smo radili to sa njima. I stvarno ispalo super, onako, ja volim tu pesmu i ispalo je spontano, oni su došli jedno veče u studiju, mi smo imali studio na Zvezdari i oni su došli jedno veče, ajde da probamo, tad je nastao taj refren, ajde jedna strofa, druga strofa i to se nekako nanizalo, posle smo pokušali nešto da menjamo, ali na kraju smo ostali na toj kao prvoj verziji, prvoj emociji i jako sam zadovoljan time i spotom i svim tim kako je prošlo, volim baš tu pesmu. I drago mi je da sam radio na tome. Pored njih, sarađivao si sa baš tim glavama stare rap škole, kao što je recimo ekipa THC Stefani Borko. Gde si poš, prednja zadnja crossover, postižem poene, nema te do me, protrčim, vidimo se posle, kidao na basketu tu nekad pored škole. Masa kliče, sine pusti prazne priče, u našem gradu od malena basket piče, stara škola, naša deca zlata biće, ceo svet u šoku, odbojka moke i kiće. A nakon toga si učestvovao u jednom jako bitnom koraku za srpski rap. Zapravo, svi znamo Strukin album Ipak se obrće i onda se dešava, bukvalno remake tog albuma, dolazi album Opet se obrće, na tom albumu se nalaze dve pesme sa tobom. Prvo kao od svih kolaboracija on je birao da dve pesme ima upravo sa tobom. On važi za jednu tvrdu rap glavu, a tamo mogu da pročitam neke komentare ovaj mekani treper na refrenu, ovo ono. Jel reaguješ ili se prosto ne obaziraš? Ne reagujem jer poenta mog posmatranja ono, muzike. Dobro. Imamo drugačiju perspektivu, znaš. Ja volim da slušam svašta. Znači, posebno pevanje u poslednjih ne znam koliko godina i radim što sve više i sa pevačima i pevačicama ono, i pokušavam da izgradim taj neki kao kod nas neku, da kažemo, scenu R&B-a, tog smooth trapa, ono, vibin. Dobro, svakako znaš, radiš neku drugačiju struju. I onda mislim da treba da se dešavaju kolaboracije, jer kao dođeš i kao napišeš komentar, ja ovaj peva ovom refren, kao to nije real, a Nazu peva Travis Scott refren na, kao pesmi sa DJ Khalidom. I kao to je planetarni hit, ali ovde kao si real ili si fake jer imaš autotune, jer ljudi još nisu... Ovo je od 96. kad je Bucky B. Free imao na blokadi, čini mi se da se tako zove pesma, Autotune. Znači, tad je bio kod nas, ono, i dalje 2019. i dalje se polemiš od toga, mislim. Brate, nisam vada tome došao, milion i jedno s***nje prošao, da bi vam dopustio na s***njeg, mnogo sam brz, ne mogu da me zdim. Opet se obrće, ko ne kaže, opet se obrće, Dobro, ti imaš dosta te prirodne distorzije u glasu, je li koristiš ovako i zloupotrebljavaš? Ne znam, recimo kad su devojke u pitanju. Uf. Pošto u studiju kapiram da autotune toliko ne treba na tvom vokalu koliko treba na drugi. Jel da? Pa čuje se. Čuje se, moguće da se čuje. Volim da pevam i clean. Volim Dobro. Da pevam clean uz klavir. Ja i Lane nekad dođemo ovde, sednemo. On krene na klaviru, ja uzmem mikrofon. Aha. I bit će nekih R&B projekata, da ne obećavam sad nešto što ja planiram da radim, što je kao soft, pa će se onda čuti kao to. A devojaka što se tiče, dešavalo se da vole, ali jedna je baš ono... Jednu si osvojio sam na glas. Glasom, da. Evo ga. To je bilo strašno. Tako da... Bravo ti ga. Dakle, ljudi treba, kreativci i umetnici treba koriste svoje dobre strane zarad nekih stvari koje treba dobiju u životu. Je li to istina? Apsolutno. Dobro, to je potpuno u redu. Iskoristite sve što možete. To je potpuno u redu. Dakle, THC, nakon THC-a struka, nakon toga krećeš da radiš solo karijeru. Ja imam neku informaciju da ne samo da si uradio pesmu sa numerom i strukom koja se zove Brojim i koja je strava prošla, već imaš jednu kolaboraciju
koja nekako nikako da se desi. Dakle, ti si onaj lik koji, ja to mogu da kažem ovako iz subjektivnog ugla kada te posmatram, ovaj, imaš dosta stvari i neko često se izletiš pa nam odaš neku tajnu. Šta li si izvukla sad? Ne, ništa što već mnogo ljudi ne zna. Ljudi ne zna. Tu je pesma Sladoled. Dakle, spremao si kolaboraciju sa tolikim brojem umetnika na jedno mesto. Dakle, ti, struka, numero, Brzo trči Ljanmi i... Miha iz Atlas Erotike. Čoveče. I Lud. I Lud, stara škola. Tako dakle, je. Imaš kao projekat sa 6 nerealnih ono, umetnika, trepera i repera. Sada je decembar, pesma se zove Sladoled. Gde je pesma Sladoled? Tako je. Ovaj, pesma Sladoled, evo, poslata je na miks, pošto ja sam bio u ogromnoj gužvi i čuo sam se sa Flamijem, mojim kolegom iz Slovenije, iz Ljubljane. I poslao sam njemu traku na miks i to je gotovo, ali gotova je i montaža, čak čeka se animacija, radimo trenutno na animaciji. Ovaj, tako da, Sladoled svakog momenta, a u novinama sam skoro video, pošto me stalno pitaju to kako ćeš, brate, decembar, čuvaj za sledeću godinu, do sledeće godine... Biće još 5 Sladoleda. Tako je. Ovaj, da, pročitao sam u novinama da piše Sladoled je osveženje za svakogodišnje doba. Tako da ću im dati osveženje za svakogodišnje doba i mislim da je to nešto zanimljivo. Drago mi je da su svi oni priključili projektu, jer ja sam snimio prvo solo verziju Sladoleda, gde ja imam dve svoje strofe i onda je došao Brzo trči Ljanmi kao brate, oći ja, onda je došla struka. Je nerealan spoj, ono, ljudi i tako smo se svi spojili. A izaći će prvo na digitalne platforme kao EP Sladoled i bit će ta moja solo traka i remix, a spot će izaći za remix posle 7 dana od tog momenta kad bude na platformama. Dakle, možemo da očekamo tako nešto, s obzirom na to da dugo nisam videla da neko tako nešto uradio. Ja zaista jedva čekam da se to desi. Ja, stvarno. Ove, baš bih hvala da vidim taj projekat i toliko različitih ljudi iz različitih sfera na jednom mestu. Malo pre si rekao da dosta ljudi nije real i da tebe prozivaju bez razloga što nisi real. Da, nisi real, izvini. Ko nije real? Pa ne da nisam real, nego kao šta je uopšte real, a šta je fake u ovom momentu kad je... Ja ne znam, ti mi reci. Kad uđeš na YouTube kao i gledaš ono ko šta sve snima i izgubiš se u tome. Ok, ti snimaš istu muziku sve vreme koliko postojiš, znači za tih laganih 10 godina. Pa malo upgradeujem onako sa naravno, ali... repa, sa freestylovanja na... Ono što je zanimljivo jeste da ti konstantno snimaš taj smooth trap i da je to nešto što tebe vozi. S obzirom na to da si živo jedan nimalo smooth život, ono, s obzirom na to da si prošao baš mnogo stvari, da si promenio milion lokacija kad su tvoji studiji u pitanju, da si radio sa ono i najvećim glavama i ljudima koje niko ne poznaje, da si odrastao sa mamom. Reci mi, kako si se odlučio da snimaš te seksi numere, a ne recimo kako je život i trepera geto? Pa znaš šta, nekako meni je muzika od uvek bila nešto što me odvlači od tog sivila svega. Znaš, ono, izmenio sam i lokacije studija i lokacije ono, životne, stanove, milion puta sam se selio. Milion stvari se izdešavalo, stvarno imali smo i poplave i u studiju i u stanu i svuda. Stvarno mi nije, nije išlo u nekom momentu, mora da je bio retrogradni Merkur dugo. ali nekako sam gledao muziku kao neki izlaz, kao nešto što me ono raspoloži, što volim da čujem, što će da mi da mi promeni. Kevi sam zahvalan što me pustila u to, što mi je rekla, imala je poverenje da mi kaže idi, ja sam odrastao u Aranđelovcu u provinciji. Imala je ono poverenje u mene da mi sa 15 godina kaže idi u studio, radi, vodi što da radiš, završi školu, radi to. Okej, završio sam školu, završio sam i faks. I zahvalan sam stvarno na svemu tome. Ali nekako nikad nisam gledao da bilo je u tim klinačkim momentima kao to neko žaljenje. Žaljenje priča, dosta imam tih nekih neobjavljenih pesama u svom kompu za svoju dušu, gde sam rekao neke stvari kao koje sam eto želeo da napišem i da kažem, ali mislim da nema potrebe da ih kao delim negde, nego jednostavno eto znaju moji. Kao to su hitovi u društvu, znaš. Jel to znači da ne deliš u pesmama svoje privatne stvari? Ne, delim, ali sam se bazirao nekako na muziku o ženama. To mi je nekako jako privlačno. Dobro. Privlačno i volim to da radim, baš da pričam o ženama u tekstu. Lovu brojim, mala gori kako mi stoji, a zauzet sam kasnije me zovi, moram sve da složim. Ne oduzimaj mi vremena, dušu sam po evre, ceo gen ko hijene sam.
samo čekam da kreneš. Koju lupim po dupe tu za story, snimim slepke. Mal nemoj da me diraš, mala tu brojim genge. Fenomen žena ili žena kao individua? Sve, sve komplet onako. Sve što ima veze sa žena. Da, fenomen žena i žena fenomen kao individua. Ta fenomenalna žena kao individua. A dobro, dobra ti ciljna grupa, dakle, bazirao si se samo na ženama kad imaš žene kao publiku, imaš sve. Imaš sve. Pametno, dosta, proračunato. Ne znam da li je proračunato, nekako povuklo me u tu stranu. Sad sam baš htjela da te pitam za 10 godina karijere, ovaj, jel, pošto s obzirom na to da sporim koracima se penješ, ovaj, jel to zato što si lenj ili zato što si proračunat? Pa nekad sam, da li sam lenj? Znaš, ja nisam imao taj luksus da u svakom momentu snimam, radim, splatim sebi spot, ne znam, ono, znaš, tu je uvek bila lova, povuci, potegni, što se tiče tih, ono, znaš, do momenta dok nije krenuo taj studio i sve to kako treba, pa da kao smo stali na noge i da to može da se radi. Sad sam mnogo konstantni, zato me više ljudi primećuju. Znaš, u tom prvom zaletu sam zaletao super, 2008. 9. 10. i onda je stalo, mada i ta era koja je bila 2008. 9. 10. je prošla, zato su svi voli na šuškavce Air Max, ono, neko sad nešto malo, ono, ali slično. I kad je ta era prošla, onda se malo stišalo, ja sam se povukao, malo više sam se bavio produkcijom, više sam se bavio pravljenjem muzike, kompozicijom, osmišljenjem tog ono, pevanja za druge i miksu sam svašta nešto. I bilo je tu, izlazilo je svašta, ono, bila je i kolaboracija sa raznim reperima u tom periodu, ali nekako, eto, nisam se nešto pretjerano trudio, više sam se bazirao na taj miks i sve to, studio. Ali nekako sam sad odlučio, povuklo me i tu, kad je Lane se preselio iz Kladova za Beograd, onda smo krenuli konstantno da pravimo nešto, kad je otvoren sad ovaj studio ovde, tu imamo i foto i video i montažu i sve, i onda konstantno dolaze ljudi, radimo non stop razne kolaboracije i onda me to povuklo. I evo, pravo da ti kažem, za vrlo kratak period sam završio novi album. Koji neće da najavim kada će izaći, ali će izaći. I onako, neće biti sve o ženama, bit će svašta i bit će razni gosti. Bit će nešto sa 30. zonom, što mi je mnogo drago, jer su odlični. Znači, i snimili smo traku koja se zove Mogu da pucaju na mene. E, tu ćemo da vidimo YouTube komentare. Znaš, kao zašto mogu da pucaju na tebe? A da li se uopšte radi o pucanju na mene? Naš. Biće svega, dakle. Biće svašta nešto, svih mogućih komentara ikada. Zanima me još jedna stvar, a to je da si generalno, dakle, izabrao taj put u kom ćeš da pišeš pesme kakve ti želiš, produciraš sam sebe, ili više voliš da radiš kao producent ili kao artist? I koga bi izabrao da bude tvoj producent, s obzirom na to da stvarno važiš za jednog od boljih producenata? Producent kažu da u smislu... čekaj. Ko bi ti producirao vokale kada bi izabrao da snimiš pesmu kod nekog u studiju? Pa pazi, ima u Srbiji ima ljudi, master mi je radio skoro Kon za jednu pesmu. I odličan je, stvarno, oduševio me. Eto, Kon bi mogao da bude jedan od ljudi, mogao bi da bude Jan Zuk koji ono... Dobar je. Dobro, on je ono, znaš kao, njega ne moraš ni da spomenuš kao zna se. Da, tu je. Eto i Flame Me. Eto, njemu sam poverio svoje vokale i vokale svih nas u ruke da vidimo kako se to izgledi. Za sad sam, ja sam baš zadovoljan. A što se bitova tiče, Lane, naravno. Bone and Skin, isto moj brat koji je pretalentovan, bit će neki njegovi bitovi na numerovom albumu. I za Sladoled je on radio bit isto. I fun fact je da ga je napravio od numerovog vokala. Numero kaže u nekoj od pesama, pošto mu miksam album, daj. I onda je od toga nastao u stvari bit za Sladoled, da. I genijalni Bone & Skin, ludi, je napravio to sjajno, stvarno. Tako da, ono, biram svoju ekipu. Ali da kažemo, evo sa strane, Ogijev Burazer, Demian Alter Demian Kida, Reels je dobar. Pozdravljamo Reels. I pozdravljamo Kovea Mladog. I eto, mislim, to su sve neki ljudi s kojima ću raditi, s kojima sarađujem. I kad sa fura, biram kad sa fura. Ne možemo zaboraviti. Kad sa fura, biram tebe. Kad sa fura je, znači, mislim da ljudi ne kapiraju još ovde ko je i šta je kad sa fura. I kako čovjek pravi. Da, ozbiljan shoutout za kad sa fura, stvarno slažem se. Tako da, eto, može s kad sa furom, mada bit će nešto i...
tu. E, pa strava. Super su braći Slovenci. Strava. Još sam htjela da te pitam, s obzirom na to da smo čuli da si dobar producent i da jako dobro upućuješ određene artiste kako treba nešto da izvedu, sad zamislili da si sam i da je preko puta tebe more svih artista koji su poznati na našoj sceni. Koga bi izabrao odmah da mu radiš nešto, a ko bi ti prišao, a ti bi ga zaobišao bez obzira što je velika zvezda? Odmah bi birao Bubu Corellija. Bubu Corellija? Bubu Corellija. A zašto? Na keca izabrao. Zato što Bubu Corellija sam prvi put čuo na Basiviti, da li su bile ulice? Drug moj, vidimo se. Ulice. Aha, kad tad vidimo se. Ja znači, da su to ulice, taj hook, taj flow, ja sam rekao, brate, ko je ovaj lik? I ovaj, stvarno, znači, eto ko je real. Meni je ono, real. Buba šta god da mi kaže, ja mu povjerujem, brate. Tako da Bubu bi izabrao odmah, a koga ne bi, ne mora iz rap sveta. Ne mora. Može kogod. Pa ko bi ti došao u studiju i ti bi rekao, ja ne znam šta da uradim sada. Mislim, ili mi navedi neki drugi problem, neke druge prirode. Pa može, recimo, znaš šta bi mi bio izazov, a ne bi smeo da ga uradim, mislim, ne bi se upustio uopšte to. Možda Luna Đogani, brate. Čuo sam live kako peva. Aha. Nešto na Facebooku, Instagramu, kao, no, znači, bez urede, Kevio je, svaka čast, Anabela je u tvojim kolima. Znači, respekt, to je nama bila himna kad smo bili klinci, stvarno, ali Lunu John ne znam šta bi joj uradio, kako bi joj smiksao, kako bi joj prepeglo vokale, ne znam, tako da bi to prepustio nekom drugom. Eto, znači, biram Bubu. Znači, nema tih para, Luna Đogani, ako proba da dođe u Force Records, mora će da izaći. Pa... Ili... Možda dođe i desi se čudo, ali ono, eto, ne znam, možda bi Lane prihvatio. Da, Lane ne sumnjamo da bi prihvatio. Ako ovo gledaš, Lane, javi se. Javi se. Komentariš. Što se tiče daljih planova, reci nam šta radiš osim što si snimio novi album? Pa eto, završavam album, pripremam te spotove za ceo album. Numeru smo završili danas mix albuma i master i večeras je preslušavanje svečano. Dolazi Urkija da čujemo taj petak. To će izleteti. Imam novog artista u Forsu, Lauru, koja je skoro potpisala ugovor i sprema isto album. I još jedan čovjek koga moram da shoutoutujem. Moja rock zvezda sa crvenom kosom, Marko Ostojić Micko, znači najveća rock zvezda u Zrenjaninu, posle Ognjena Ivanova. Da, Ognjena Ivanova. On će biti isto moj priprema gore. Neke projekte, radimo svašta nešto u studiju, mnogo kolaboracija sa nekim ljudima van trap rap sveta. Ovo što se tiče cele plejade, ove nove, svi su prošli u studio u posljednje dva mjeseca. Znači, svako je nešto snimio, svako je nešto uradio, tako da sa svima će biti nešto. Da li sam ja mikso, da li je snimano kod nas, da li je Larane radio beat, da li je Bolinski radio beat, da li je neko naš radio video, da li je, mislim, milion projekata je u izradi. Dobro, to je jako lepo, divno i radujemo se svi koji te slušamo. Zanima me, sad da ne fangrlujem pretjerano, zanima me samo da li ćeš i u kakvom si trenutno raspoloženju, da li si mnogo u poslu i da li ćeš imati vremena da pišeš i dalje pesme o ženama? Kako? Odlično pitanje. Prosto to sve devojke sa Instagrama zanima. Da li ću i dalje pisati? Hoću. Evo, drago im je. Hoću. Biće na albumu jedna pesma koja se zove, ona neće doći, pardon, vidio, ona neće. Neće doći, eto tako je, o ženi koja neće doći, tu gdje sam ja, a možda i hoće, a možda ćemo se sresti. Tako da, bit će dve ovako na albumu, a radi se konstantno. Znaš, svaki dan nešto snimimo, malo me sad vozi nešto brže, agresivnije, nešto onako za skakanje u klubu, za neku šutku. Pa dobro, vreme je za tako nešto, tebe sve bilo da se smut. Da. Da. Vreme za neku jaku traku. Vreme je definitivno. I bit će s Kambom nešto isto. To će da bude zanimljivo. To će baš da bude jako. To će biti zabavan spoj, totalno nespojivih stvari. Da, pokušavam da spojim to nespojivo. To mi je kao neki plan da kao DJ Kelly, da ovako hvatam artiste s jedne, druge strane. Znaš, ono što ti nikad ne bi palo na pamet, e to da se desi na pesmi. Pouzdano znam da je mnogi poznati, pa ne mogu da kažem narodnjaci, ali ono... ovi predstavnici nove struje dosta vremena provode kod tebe u studiju. Nemaš ništa protiv toga da snimaš i da radiš takve pesme? Apsolutno ne. Znači, dosta smo sad se i bazirali na taj neki dancehall. Evo, sad sam pisao vers za Taru i Anđelinu. Svašta se nešto dešava. Dolaze razni artisti.
ima dosta tih traka nekih snimljenih već. Biće dosta još nešto u ono demo verzije, razmenjujemo se, ali da, stvarno dolaze razni ljudi iz ono svih muzičkih žanrova. Ja volim stvarno kao sviram bubanj, samo ovog sam na ovom sintu, ali volim muziku, volim da pravim ono to, da vidimo šta će da se desi, znaš. I izazov mi iz THC-om tako bio kad su prvi put javili ono Borku koji mi je prišao i kao ajde da radimo, ajde, i kao šta ćemo, odakle ćemo, kako ćemo. Mm-hmm. I uvek mi je izazov, tako da jedva čekam da radim sa što razdovrsnim ljudima. Strava, ja ti želim svu sreću. Hvala i želim ti da kidaš. I do tad ostani jako crne rolci. Oh, hvala što si me pozvala u emisiju. Ljubim ruke. Hvala.